Šteta. Pirotski radnički u derbiju vanrednog 23. kola Srpske ligi Istok nadigrao u Vlasotincu domaću Vlasinu. Imao više od igre, bolje prilike, pri kraju igrača više, vodio do zaustavnog vremena i na kraju izgubio dva boda. Domaći je poveo golom Stamenkovića, Radivojević i Božidar Mančić doneli su preokret našem timu, a Milić posle nesporazuma u odbrani belih postavio konačan rezultat Vlasina radnički 2-2. Generalna utakmica koja je onako, mogu reći, bila dosta dobra, možda po intenzitetu slična onoj koja je bila u prvom delu između nas i Vlasine ovde, samo što su tad nedostajali golovi, sad nisu, s tim što su uslovi bili dosta teški za igru, ali jedan dobar ritam utakmice. Puno trčanja, velika potrošnja s naše strane, s njihove naravno, imali smo i kontrolu, imali smo puno situacija, imali smo i vođstvo, imali smo igrača više, znači imali smo sve ono što bi trebali da imamo da bi došli do pobede, ali desila se ta, eto, neki splet nesrećnih okolnosti, nepreznost jedno u nadoknadi vremena i opet kažem veliki žal zato što je ekipa odradila utakmicu više nego korektno, pre svega u tom delu fizički, da su puno istrčali, da su puno hteli. Zbog uslova igre nije tu bilo neke lepršavosti, bilo je stvarno jako teško i kontrolisati loptu, puno vode po terenu i tako dalje, ne detaljišem, ali generalno jedna velika potrošnja, ogromna želja, možda i najveća od početka sezone stvarno, ali nažalost, eto, nismo materializovali to, nismo osvojili tri boda, a mislim po svim parametrima da smo ih zaslužili. Vremena za analize nema jer radnički već u subotu igra novu prvenstvenu utakmicu. Dočekuju Pirotu Fenjeraša, ekipu Slog iz Leskovca. Naravno, mislim, to ćemo svakako raditi. Ekipa koja je poslednja na tabeli, ali nas to nešto ne treba mnogo da opterećuje, nego da razmišljamo u tom pravcu. Mislim, treba malo, imamo jako malo vremena, samo dva dana da se oporavimo. Ono što nije dobro da oni nisu igrali utakmicu, biće sigurno svežiji, ali generalno mislim da je razlika u kvalitetu velika, samo što to treba sada pokažemo na terenu i da uz maksimalno ozbiljan pristup osvojimo tri boda. Ako, mislim, budemo onaki kakvi smo bili u dosadašnjem delu prvenstva, mogu slobodno to da kažem, bez obzira na neke utakmice koje nismo dobili, mislim da pobjeda neće doći u pitanje. Radnički će u ovom susretu biti kompletan, kazne su izdržali Ristovi i Nemanja Mančić. Utakmica Radnički Pirot Sloga Leskovac igra se na gradskom stadionu u subotu od 16:30.